učimo boje! Ovo je crvena, ovo je žuta, ovo je ljubičasta, ovo je narančasta, ovo je plava, ovo je zelena! Aha, moj Pringles! O ne! A, ostavi moj Pringles! Ne, ne, ne! Ostavi! O ne, moj Pringles! Crvena, zelena, narandžasta, plava, žuta, roze. To nije tačno. Šta? Pa ti ne znaš boje. Ne znam boje. Nauči me boje. Ovo je zelena. Zelena. Ovo je plava. Plava. Narandžasta. Crna. Narandžasta. Da. Ovo je... Ljubičasta. Tačno. Ovo je... Ne znam. Žuta. Žuta. A ovo je... Crvena. Tačno. Šalim se, šalim se. Možeš uzeti jednu. Ali želim ovaj narandžast, jer Rozi nije ljud. Hvala što ste gledali. Ćao, ćao. Jami. Ćao, drugari. Vidimo se u sledećem videu. Ćao. Jasone, da li želiš da se trkaš? Naravno, uvek. U redu. 3, 2, 1, sad! Morio sam se. Da, pobedio sam. Jasone, nije fair. Umoran sam. Treba da uradimo revanš. Okej, ali kako? Napravit ćemo NASCAR trku. Okej, hajdemo. Prvo ćemo se trkati brzom stazom. Cool. A onda po krivinama. A završit ćemo trku sa krivinama osmicom. Da! Ja ću pobediti, Alex. Ne, nećeš. Idemo! Kada sastaviš svoj NASCAR, treba će ti napunjene baterije. I takođe treba da sastaviš trkačku stazu. I to je sve! Pa, hajde da ih napunimo! To! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Idemo! 3, 2, 1, idemo! Oho! O moj Bože! Pobedit ću, Jasone! Hej, varalice! Ne, nema šanse! Ne, ne! O, idu tako prebrzo! Wow! Izgubio sam! Wow, da, pobedio sam društvo! To je 1-0 za njega! Ja sam najbolji NASCAR vozač. Jesi li spreman za krivine, Alex? Da, jesam! Pobedit ću ovu trku. Imam plavi auto i to je moja omiljena boja. Tako izjednačena trka, društvo. Možeš slupati i popraviti auto. Ja sam pobedio! Ja sam izgubio. Pa, društvo, završio sam prvi! Alex, sredit ću te u sledećoj trci. Ovo će biti pobednička trka. I ja ću pobediti, haha. Ne, ja ću. Napunimo ih i krećemo! Wow! Ne! Wow! Šš, društvo, imam plan. Haha, Aleksov auto će se slupati. O ne, Jason, šta si tu uradio? Oh, no!
ozbiljna! O ne, izgubio sam trku! Hej drugari, ja sam pobednik! Ali bilo nam je jako zabavno, haha! Izgubio sam! Pobedio sam! Hvala na gledanju! Ćao, ćao! Roditelji, NASCAR setovi su dostupni na Amazonu, a NASCAR trka figura 8 je dostupna u Walmartu. Dodatni automobili i setovi se prodaju zasebno, baterije nisu uključene. Ovo je bila plaćena reklama za Far Out Toys. Hvala vam! Šta se dešava? Ovo je tako strašno! Aaaa! O moj Bože! Plašim se! Ne! Želim kokice, možeš li da mi ih doneseš? Okej! Doneću ti kokice! Požuri! Ne želim da propustim ovaj film! Jasonu mora da se sviđaju ove kokice! Jako je strašno! Jasone, uzao sam kokice! Koje želiš? Ove! Okej, ja uzimam plave! Ove kokice su čudne, evo ti ih nazad! Vraćaš mi ih? Daj mi da probam! Fuj, napravit ću ti nove! Okej. Požuri. Hajde da uzmemo nešto sveže. Hajde da stavimo kokice. Hajde da ga upalimo. Imam kokice! Kokice, Jasone! Uzao sam kokice! Alex, jesi uzao kokice? Uzao sam kokice! Hajde da gledamo! Daj mi ove! O ne! Ne! Prosuo sam! Napravit ćeš ti meni nove sada! Okej, napravit ću nove za tebe! Kokice su mi ispale! Napravit ću još kokica! Hej! Ova mašina za kokice je premala! Hajde da pravimo velike kokice! 1, 2, 3! Kokice! Idemo! Da! Kokica je gotova! Jel ti se sviđaju ove kokice? Da li mi se sviđa? Obožavam je! Wow! Wow, super kokica! Wow, super kokica! Wow, ova kokica je toliko velika! Wow, ova kokica je toliko velika, gledaj! Jako je velika ova kokica! Da, Jasone, uhu! Ej! Uhu! Ej! Okej, gledamo film sada! A pobednik dobija lizalicu! Da! Idemo! Spreman sam, Alex! Jesi li spreman, Jasone? Idemo! Oh!
Dao si gol! Osvojio si lizalicu! Da, osvojio sam lizalicu! Jej! Hajde da otvorimo lizalicu! Nemam lizalicu! Vratit ću je! Alek, šta si uradio? Daj mi novu lizalicu odmah! Odmah! Oh, ne, Jason je besan! Nova lizalica! Okej, okej, okej! Okej, hajde da napijemo ovu lizalicu za Jasona! Idemo! Hajde da uzmemo kartu! 1, 2, 3! Imamo kartu! Možemo da uđemo! Pogledaj! Tu smo! Idemo u radnju! Ćao! Ovuda? Evo je radnja! Gde su pod kiši? Pogledaj, paska! Hej, vidim lizalicu! Hajde da uzmemo dve! U redu, nabavio sam lizalicu za Jasona! Okej, idemo kući! Zaključeno je! A, ne, ne, ipak nije zaključeno. U redu, imam lizalice! Idemo do Jasona da mu damo lizalice! Da! Aleks, jesi li nabavio lizalicu? Da, da, uzeo sam lizalice! Izvoli, Jasone! Jedna za tebe i jedna za mene. Ej! Ukusna lizalica! O, ne! Ne! O, ne! Šta da radimo sada? Da. Imam ideju! Kakvu ideju? Možemo da uzgajemo nove lizalice! Ej! Dobra ideja! Idemo! Okej, okay, Jasone, hajde da očistimo lizalice. Okej, okay, idemo. 1, 2, tako, okej. Okay. Dobro. Okej. Okay. Sada ćemo da uzgajamo lizalice. Da. Idemo. Okej, okay, gde je Alek sada? Možda ovde? Hajde, idemo. Hajde, još samo malo. Možemo li sada stavimo lizalice? Da, možemo. Idemo. Stavi je! Tako! Idemo! Yeah! Sad nam treba voda! Yeah! Vreme za vodu! Idemo! Uzbuđen sam! Moramo da čekamo 3 sekunde! 1, 2, 3! Wow! Imamo lizalice! Ha ha! O, ja imam ljubičastu! O, ovo su najveće lizalice ikada! Hajde da ih jedemo, Jasone! Hajde! Hajde da ih jedemo! Preukusne su! Hej, Jasone, hoćeš da vidiš kako životinje jedu njihovu hranu? Okej, krava! Aligator! T-rex! Kengur! Kit! Kokoška! Nosorog!
veverica. Svinja. Majmun. Pa, hvala za demonstraciju. Da li sada znaš kako životinje jedu svoju hranu? Naravno, zahvaljujući tebi, ali vidi sav ovaj haos. I dalje mogu da jedem. Pogledaj ovaj haos, Luda. Imam kokošku. Imam ruku. Imam ruku. Imam ruku. Vreme je za trening fudbala. Oh yeah! Hajde da namestimo teren. Hajde da počnemo. I poslednja ovde. Gotovi smo. Teren je spreman. Gde su Alex i Jason? Gde su? Hajde da zovemo Alexa i Jasona. A, imam poziv! Ko je to? Ne znam. Halo? Alex, Jasone, ako zakasnite, bit ćete kažnjeni, jeste li čuli? Jasone, imamo trening fudbala! O ne! Ko prvi stigne, pobedio je, idemo! Ko prvi stigne, pobedio je! Ha! Ja ću prvi! Ha ha! Ovo je Jasonov trotinet, idemo! Idemo! Hej, to je moj trotinet! Vrati ga, Alex! Uhvatit ću te, Alex! Šš, hajde da oljuštim bananu. Aaaa, imam bananu! Ja ću pobediti! Ja ću pobediti! Oh, oh! Oh, no, banana! Oh, ne, banana! Oh! Boli! Moj plan je upalio. Au, au, au. Papa, Alex. Šta? Uhvatit ću te! Biću brži! Moram da te pobedim! Moram da te pobedim! Pobedit ću! Pobedit ću! Pobedit ću te! Moram da te pobedim! Moram da te pobedim! Pobedit ću! Česane, kako si brži? Hajde, hajde! Idi ovuda! Prvi sam! Prvi sam! Prvi sam! Biću prvi! Ja sam bio prvi! Ja sam bio prvi! Ja sam bio prvi stigao! Obojica ste zakasnili! Prva vežba, pucajte na gol! Hajde da počnemo! Alex, možeš da počneš! Ne želim to da počnem! Ne želim to da uradim! Ne želim! Okej, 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 počet ću! Ti si prvi! Promašio sam! Ne! Ne, promašio sam sve! Haha, pokazat ću ti kako. Da, ja ću uspeti. Wow, kako je to uradio? Jako loše, Alex. Jasone, bravo za tebe. Jedan protiv drugog. Pobedit ću te, Jasone. Ja ću tebe pobediti. Nema šanse. Hajde da počnemo! Druga runda! Ne! Stop! Bravo! I poslednja runda! Šta? Ne! Jason je pobedio! Ja sam pobednik! Alex, Jasone, jako sam ponosna na vas. Basket. U redu.
kraj treninga. Ćao. To je bio dobar trening. To je bio dobar trening, ali sledeći put ćete pobediti, Jasone. Ne, neće.